Ali on mene ne zanima. Dobro, znam, ljubav i djeca. Da, isto, isto. Ali mene stvarno ne zanima šta. Znači, baš me onako ne zanima. Biti. Ali mene stvarno ne zanima. Možda veruješ, brate. Možda veruješ, nosta smo mi spali, brate, čoveče, duže. Kristina. Ne zanima me. Prepusti se strastima. Kojim strastima? Prepusti se erotici. Kojim strastima kada mene... Ljubavni. Dečko, da ljubim tebe, pričam već dve nedelje o tebi. Mene ne zanima. Izazovna, kaže, voli te i u pidžami, i čupavu, i prljavu. Ona ne nosi pidžamu, ona spava gola, pa. Dobre. Ne spavam gola, spavam polu gola. Bože, sačuvaj. Šta je ćemo, mene stvarno ne zanima. Šta smo mi doživjeli, moj džop, dobra. Mi super starovi. Šta si ti? Ne moš ti to shvatiš još. Ja sam mislila, budem ovdje, ja sam bila. Tebi treba jedno 4 sezone da bi shvatila to što mi shvatam. Kad izađem, uz tebe pa ide krenem. Ovakav frajer, ali ajde reci, zar uz tebe ide neki... Ne ide, uz mi još uvek koji... takav frajer. Ne ide, nemoj da laž. Ne treba uopšte da je bajemo. Nemoj da laž. Realno, još uvek ne ide. Da. Da. Meni ništa da ne zanima više, samo da jesim napred. Ne, ne, ti si... Ili mnogo glupa, ili se mnogo praviš glupa. Ja biram da se ti mnogo praviš glupa. Bolje mi to nego da misli se mnogo glupa. Mene bolje dupiti sve vas ovdje. Ali ona je bar iskrena. Vi ste meni život... Ali ona nije uopšte iskrena, ona je najmanje iskrena. A šta treba kažem? Kako sam najmanje iskrena? Kad on zna što mi pričam u pubu. Ti njega lažeš, čoveč, i on to zna. Znaš njega lažem. Ona će biti za 2 godine najlepša devojka u Srbiji. Ja za 2 godine neću biti ovdje. Opet lažeš. E, Glan njen je rekao drugačije. Ko? Glan. I tu gledaš? Da. Strah. Pa ne, ja mogu ti kažem šta je rekla njena... unutrašnja lepota. Šta? Da će bude dobra riba. Neće bude najbolja. Naravno, ako nas ti se folira, meni boli dupe za sve, ja sam ti foliran tu jedan. Vidjela si kako si izlazi da skineš bubu, spraviš se zonu. Zvala su da mi boli dupa. Što je meni bitno mišljenje ovih ljudi? Oni su meni životno nebitni. Šta imam sa njima? Ja sljedeće godine... Ne, ću ti kaži, dokle god pričaš, tako smešna si. Dokle god prihvataš to što ja se nisi smešna više. Možda te neko i vine. A treba ti neko te vine. Evo, ti ćeš da budeš dobra riba. Ne, bolje li dobra? Vi koji pogled? Vi kako te guta pogled? Ne, ne, dobra. Ne, ja to vidim i dovicam. Prekini, uživaj. Čupaj ga, gutaj ga. Nemoj vrada mi. Vidi, vidi, jao, djavolica. Vidi, vidi. Beži, nemoj vrada mi. A nema je! Vrada, znači, nema mi kad neko dira vrat. Prelepa. Sledaš ga? Ja u životu ovakav par nisam vidio. Ciganska posla. Čerganska. Prepusti se šta se sramotiš. Postani već jednom devojka. Budi neko ko ne sme da se plaši. Ne budi jer znaš što je govore da se plašiš? Čega se plašim? Poljubca. Mogu se bojiš poljubca? Zato ne zna da se ljubiš. Ne zna. Ne zna. Ne zna. Ti kaže ne zna da se ljubi. Pitao sam sebe. Munić, ajde. Oj, ne život. Klošare, jedan mali bre. Ko je to? Koga je? Nijemo, da li se skučila? Ne znam da si ljubi. Jako, ne mogu stegnuti. Aj, pokri kosu, pokri. Ma, neću se ljubiti sa njih kad me ne zanima. Čekaj. Ali ti me ne zanimaš. Plaši se. Ti beži. Ne. Jaaa, baš. Još ću ovdje spavati.